Ajmo. Continue. Stavit ću da sebe $100. Da, to na sigurno ako staviš. Ready to play. Ajmo. Čovje, malo su kasni sve. Znači, to bi se CS do sviđa? Da. E, to tako isti. Pametnije ću, uključio se GTA. Da. GTA je kad imaš... Non contact sam uključio. E to non contact, znači GTA je kad imaš uključio. Da. Ti baš mi biti pravedni. A jebem ti... Nisu za turbo start. Da, baš... A fuck, ja stavio... Nema veze, stavio sam dva kruga, nema veze. Aha, molim. A, pizda te, novi sam lozio. Super karo. Je milijun puta bolji. Kojda što je kao bilo relativno loš i onak, ali je super za razliku. Ono kak je bilo, jebo te se okrenem, ono ti supportaš, onak lijevo desno. Da, ovo je još vozivo. Oh, fuck, ne. Nice. Da, ovo je. Ne, jebo te bog! Kak sam proklizio. Još napravim 360. A, sad idemo na wall ride. Jebem ti. Sad idemo, šta koji, ne, ozbiljno se koju stanicu u GTA 5 najviše slušaš. Aha, u GTA 5. A ona, A ona pop, kak se zove? A, onak što je desna od... Non stop pop. E, da, to da, non stop pop. Jer to mi neka kraj. Ne, ja slušam... Non stop pop i ona gdje bude onaj Snoop Dogg. To mi je zakon. Fuck. Bums, ajde igra sam ovo. Winewood, vjerovatno nešto. A ne, ja sam. Ali ja slušam to s Channel X. To me nadam. Ne mogu jebote ovo preći. Sa što je kad ja dođem? A, znam kak treba. Znam kak treba. A ne! Ne! Znači ja sam zapeo za stu, za lampu. Če, kak se ono restarta? A fuck, moraš tisat F i ono držat, da. A, F se drži, da. Da. Govim, ja ti za lampu, mislim za svjetlo. Da. Zapnem i uđem u ono pokraje, znaš kak imaš ono udubino pokraje, onaj kanal. Da. E, ja sam tamo ušao, jebote. A fuck. Evo je preteško. Aj, dobro. A ne, ja sam se zabio stop, ja mislim da to nema hitbox. Oh, fuck. A sranje. I da, i eksplodiram, nice, no baš lijepo. A ne. Jebim ti. Dosta je težak ovaj, ajde. Mm. Sviđa mi se. Da, meni isto. Ne, ne! A blizu. Ej, znaš kak blizu. A jednostavno on, ujebote. Jer uglavu da sam prođu u jednom krosti, da dobro. A ne, pizu ti materi. Ne! Jebem ti, prešao sam cijeli. I preletio sam. Au, kurac. Aaaa, fuck! Jebem ti trenje. Ne. I opet eksploziv. Pa jebem ti više eksploziv. Čekaj. A few moments later. Može. Može. Tak ti najbolje, tak je bila započela taj dan. Daj mi nemoj. To te ja pitam! Buto je svi prešao! Ja da! Vi igrate... Puši! Jeb. Ajde sad, joo. Igrate GTA. Da. Da, igramo GTA. Ti imaš brz internet, jel tako? Da. Ma imam 4 megabita, moj internet puši kurac. Moj isto ja ne mogu imat brži. Al ti imaš Wi-Fi, jel ne? Mislim ti koristiš Wi-Fi. Aj, preče dobijem DNF i to je to. A dobro, imaš još jedan krug. Ali drugi krug trebam preći još. Koliko si igrao tak trka?
Ma nešto malo igrao smo jedan brat i dodo nešto. Nemam pojma, nisam niš puno. A dobro, ja sam ti s peti level, ali nisam ti više radili heistove, meni su heistovi jako zabavni. Igrat ćemo na dodajnom rođendanu, heistove nisu zakon. I dobio još puno para, znam, to su ti jedini čovjek. Dobio još po 100.000 dolara, ano. Jel, da, to ti je čak malo. Znam, dobiješ i po 500.000. Fuck, još mi tata. Manje psovki za mene. A jebem ti kontejner. Ne mogu proći. A few moments later. Sorry, butu za roastove, al. Danas pod matematikom mi se smrzla ruka, kako se mi držao zrako, nije mi htio Brletić prozvat. Ne, jebote! Ja držim ruku! A vidio si kako se prolepi? Vi tam dižete ruke, on vas onak proziva, ja onak držim ruku cijelo vrijeme. Pa kad ste pričali? Dvojica pokre mene, Horvat i Vinko, blebeću, ne. Pa oni, aha, to, a ti nisi kao ni pričao? A jebote. A pričao jesam, ali ne s njima i ne tad. Znači tad, znači tad, znači tad. Znači... Onaj... Ako sam vas troje ste bili sad! Znači, e sad... Znaš ono ide s koji ste igrao? Udiši... Plinov. Šta kako kamion? A but, to znam ono na mobitelu ste igraš igrice, ono što vozi, znaš? 4x4, ono Russian SUV. A to? Ma ne, to... E... Znači, oni su to igrali i komentirali kako šta gdje i ovaj dođe šta vi tamo da sada pričate. Ja gledam u njega! I on onak, i onak... Mm-mm. A što, ako, kad, to ste ti Minko i Vinko igrali? Minko i Vinko su pričali o da, taj Minko. Minko, Vinko, Lolek i Bolek, šta? To, prešao sam, prešao sam! To, te ja pitam, Buto! Easy, GG. Ne, jebote! Eh, Saša, jebote. Neću! E, 20 minuta igramo već. A ne, pa rekao su pol sata. Pa taman će biti. Pa da, taman. Sad će taman doć i ovaj, proć opet all right, tebe ostav tamo i to ti to. Ma da, da. E jebe, stazu. Da, stvarno jebim jebim. Mislim jebim ti stazu, hoću reći kada da se slažim. A ne, izbore kod da to ću vrijediti. Aj napokon jebe. Kako možeš rezat, režeš salamu i udariš se po, s nožom po čelu jebote. Kako je to uspio? Pa ti to ne znaš tu priču. Rezve foliju od salame i povuku onak nož prema gore i pukne ovaj, pukne folija i udari se po čelu sa nožom. Šta? Šta se igra? Ne! Pravilo se da sječe drva, pa... E imao sam pa da, ja sam išao sa 3-4 godine išao na šivanje, skako sam po kauču i odbacio sam se od kauča u sto, u čošak stola i raskrvario sam se glavu. Šta, Otone? Skakali po kauču. Pa, šta po kauču? Aha, da, da. Stalno skakali. I onda tvoja mama sjela na onaj stakleni stol i pušla. A to je bilo na rođendanu, da, moja mama sjela na stol i nije razmišljala da je tu stakleni stol i onda se razbio. Da. Ja sam rekao da ću preć. Pozdrav. Ne! Ne sereš, sereš! Ne serem. Vidiš da igram. Dobro. Kao, samo se tješi. E, samo nemaš se tješi. Pojma. Samo to se... bi ja rekao da, da gubim, pa bi rekao kao da sam... A vidio sam još da si prvi. Samo ne, se tješi. Ne, sam se sad proletio, ali sad nije bila šansa. Samo se tješi ti. Nemo me sad rovci po jakarču. Sad ćeš do DNF. Vidio, na dva kodača vozim, jebote. Neću DNF. DNF, za, DNF je za challenge, a ne za mene. Ma i za tebe. A ne! Ma ne, jebim. Op, op, op. Evo ga, cilj. Ne, nemoj, Buto, Buto, nemoj! E, jebi ga, prekasno sam zakočio. Znaš šta? Čekaj, ajmo mi lijepo ovak. Šta
šta što trčati tamo? Ma, trčati tamo, čekaj, ajmo, ajmo, gdje dobro mjesto za suicid? E da, ja sam skužio da sam ja dobio access u Harambe. 3, 4, 3, 2, 1, ajde, ajde, suicid! A ne, fuck, malo sam promašio. E, još sam dobio ni 100 dolara što sam uložio u sebe. Još sam dobio 100 dolara. E, i dobio sam 10.000 još. Ja 5.000. I rank, rank 14. Uuuu. Uuuu. Sranje. Pum! Najljako paši nas!